I evo stigli smo, malo da vidite grad, Hotel Four Seasons. Dragi moji, u sobi smo, evo kako izgleda, međutim nama se ne sviđa pogled, tako da smo rekli da ne želimo da ostanemo. I muž je otišao da vidi šta će nam predložiti, pošto ovo da gledamo, ne, za ovu cenu hvala. Tako da vam pokazujem sada ovu sobu, a za koji minut nadam se da vam pokazujem drugu i ne vidite ništa. Ali kupacalo mi se dopada. I ovdje nam je garderober 1, garderober 2 i let's see. Kupacilo. I gospođica Mica je na mesto. Znači, sada će tuširanje i da se bacimo na spavanje sutra malo, zato što su deca već spavala, tako da ne znam kako će to izgledati, jer su u 8:30 ustali, tako će vjerojatno oko 8:30 da legnu, divno. Uslugu, zato što su šta uradili, bukvalno smo, čekajte me vidite, znači ugojila sam se, neko mi je napisao sam mršava, ja sam se ugojila kao prase. Tražili smo za američki punjač da nam donesu, oni su stavili i krevet. Ovo nas je dočekalo, tako da te pohvalim. I dragi moji, večera kod mene burata, deci sam zakazala kobasice. To je sisiski, ne tako kaže, virš. Ovo nisu virš, ovo su kobasice, tako da... I dobili smo kompliment, čak i kompliment, tako da... Dobro jutro, dragi moji, nalazimo se u hotelu Four Seasons. Izvinjamo se za nered, idemo kasnimo na doručak, spavkali smo lepo, sve super. Šta sam obukla? Pantalone i bluzu koja je otvorena pozadnje, tako da moram kosu pozadnje da nosim. Idemo ovako i to je to, ne znam da ćemo pokazati hotel i muž treba nešto da piše, da se čuje s nekim ljudima, tako da bit ćemo u hotelu dok on ne vidi ukoliko ima koje sastanke, tako da eto, to je neki plan. I evo da vidite kako izgledam. Sam super mjesto sa kamerom, mogu ovako da vas upitati se uče. Ljudi, hodnici su ovako, jer ne znam gdje treba da idemo. Sad ćemo da nađemo lift, nadal. Da, bukvalno smo otišli u neki apartment, tako da ne znam gdje sam. Znači ovdje samo hodnici, bukvalno, znači gledajte hodnici. Tako, film užasno, znači bukvalno. What the fuck. Saš kako dajte, znači znate koliki hodnik, znači ono nekih ljudi, jel? Ljudi, po menju moramo da doručkamo. Gospodinu se sviđa, to nam je najvažnije. Uglavnom, evo što smo uzeli, dobili šlag, voće, lavu, Sofiju, ja sam uzela sirnike, kafu sam popila, tako da, eto. I dragi moji, spremna, krećemo, idemo dole da pijemo kafu prvo i onda izlazimo napolje, pošto nam je hotel skroz u centru kod Sabora, idemo prvo tamo. Mislim, gladna sam, tako da moram bar kafu da popijem, da ne bih gubila vreme jer je 3 sata, a vreme katastrofa, tako da nema ni sunca ni ničega i onda da bude baš svetlo. Lav je pobacao jastuke na podu, tako da, imamo 2 kreveta, imamo... Svašta. Ljudi, evo kako nam izgleda hotel. Ja kažem ovo kao da sam kući. Tako da, evo. Sada idemo napolje. I ljudi. Da. Može. Sastavno naše ljudi, evo ga naš hotel. A evo šta je ovdje. Što ne verujem. Давай. Ljudi, evo nas, sada ćemo vidjeti kako da. Ljudi, ovo je ogromno, evo autobus. Evo, čuo sam ogromno. Cijelo kamer.
sjetiš. Gledajte koliko se ovo vrati. Ljudi, vidite kako je ovo lepo i ogromno, znači neverovatno, i gledamo i vrata i sve ono, znači kao da nije naša civilizacija ovo pravilo. Evo tu smo, tamo je levo Lotte Hotel, ovo ne znam šta je iskreno. Idemo dalje, možemo ovdje da pijemo kafu ili smo... Давай, какая? Астория. Mama, tata, ovaj hotel se zove Astoria, mama i tata znaju zašto ovo pričam, neka vide u vlogu. Da li smo se zeznuli? Nadam se da nismo. Uspeli smo da napravimo haos i ovo je za mene. Idrište se. Ova gospođica mi je 100 puta bacila telefon, sam se na jutro, neću više da je dajem. Druga kafa. Dragi moji, ručili smo, idemo sada, ja mislim, do Ermitasa, ako bude radio. Ovdje je hladno, ali nije toliko hladno, ne znam kako da vam objasnim. Здесь холоднее, у нас прилivanje. Vetar je baš jači, kad dune vetar, kad dune i vatru sune, srušit će vam kuće, uglavnom leden je vetar svakako. Ljudi, ušli smo u naš hotel da se presvučemo, moramo lavu da obučemo i još jedne pantalone i prosto preko jakne jer je ledeno. Ja ću se presvučati van da imam druge slojke. Šeni u pantalonama, imam i unihupi pantaloni da bi vi skapirali koliko je hladno, ali spremno smo se za šetnju, tako da šetnju ćemo. Idemo do Ermitaža. Provalite koliko je tu nis. Idemo da pređemo šicu i da dođemo do ljudi, gledajte gdje smo. Čeo sam ogromno. Gledajte ljudi. Sobi smo, znači koliko sam se ja smrsla, niko ne može da pretpostavi. Ja sam se kupala, mislim, 30 minuta dok sam se zgrijala, zato što je obična voda bila, znači izgledam kao retard, ali ne mogu. Obična voda, tipa topla voda, je postojala posle 30 minuta, da sam se prvo hladnom vodom kupala, zato što me je sve peklo. Znači, tako sam se smrzla, nije normalno koliko je ovdje hladno, ali vi, znači, ne kapirate. Ja sam imala unihop, imala sam debele farmerke, bundu, bluzu. Bluza je bila kratka, ali nebitno. Toliko je hladno, znači toliko je hladno. Lavi je imao debel unihop, trenerke, debele pantalone, jaknu, prsluk. Znači ne znam, znači ovo je nevjerovatno, tako da Moskva, topla, Moskva je Dubaj u odnosu na San Petersburg, bukvalno, znači toliko je hladno, vi ne kapirate, ali bukvalno, znači glava me boli. I dragi moji, ja sam spremna, idemo u jedan od 3 najbolje restorana u San Petersburgu, tako da vas vodim. Nalazi se u našem hotelu, tako da ne idemo daleko. I dragi moji, evo nas. Što se dešava? Ništa se ne dešava, imali smo mali incident, tako da kažemo. Ne znam da li ću pričam, neću verovatno, zato što je pretjerivanje, ali